da krenemo odmah. Ja ću sada podelim ekran sa vama prezentaciju i krećemo polako. Sad ću ovo sve da spustim da nam ne smeta. Dakle, tema večerašnjeg webinara jeste savladaj osnove grafičkog dizajna i hajmo odmah da krenemo od samog početka, odnosno da vidimo šta je to uopšte grafički dizajn. Pa ja bih to negde najprostije rekao da je to zapravo proces gde se grafički elementi kao što su oblik, tekst, boja, fotografija, neka ilustracija obrađuju, modifikuju i slažu u jednu smislenu celinu. Dakle, ljudi koji kreiraju neki sadržaj, grafički dizajneri, poštuju određena pravila i s tim u vezi sve ove elemente slažu u jednu smislenu celinu, odnosno u to neko finalno idejno rešenje koje kreiraju. Dakle, da li je to neka objava, da li je to neka prezentacija, neki digitalni proizvod, šta god da je u pitanju, ali nije cilj ovog procesa da mi spojimo sve ove elemente i da dobijemo to finalno rešenje, već je uvek cilj dizajna da prenesemo određenu poruku ciljnoj publici kojoj je to namenjeno. Dakle, u ovoj nekoj definiciji koju sam naveo, pomenuo sam da ljudi poštuju određena pravila. Dakle, u grafičkom dizajnu postoje neka pravila koja bi trebalo da se poštuju. Ako se prosto ta pravila ne poštuju, pa ni to finalno rešenje na kome radimo neće biti dobro. Dakle, ljudi ga neće razumeti, ta poruka neće stići do njih, neće se preneti i samim tim to što smo napravili nam ne daje određene rezultate i prosto vizual je beskoristan. E sad, postoji jedna stvar koja je jako važna i volio bih odmah sad u startu da napravimo podelu, a to je zapravo u svetu dizajna postoji jedna jako velika podela, to je rasterska i vektorska grafika. Dakle, šta je rasterska, šta je vektorska? Vi ste se sigurno sa ovim već suočili na ovaj ili onaj način, možda samo niste znali da je to i niste znali priču koja stoji iza svega, ali ajmo odmah da krenemo prvo od rasterske grafike. Dakle, šta je to uopšte? Pa rasterska grafika se temelji na pikselu, to jest na velikoj mreži piksela koji na kraju sačinjavaju jednu fotografiju. Dakle, piksel ukratko možemo da kažemo da je prosto to najsitniji element jedne fotografije. Dakle, kao što je u fizici atom najsitniji element, tako je i u ovoj rasterskoj grafici piksel taj elementarniji deo jedne digitalne fotografije. Najuobičajniji tip rasterske grafike je fotografija. Dakle, fotografija je nešto što se najčešće koristi u ovoj vrsti grafike, a najpopularniji program za obradu fotografija jeste Photoshop. Naravno, danas postoje različiti programi, ali ovo je možda najdominantniji i najčešći formati koji se koriste kod rasterske grafike jesu ovi ovde. Dakle, JPG, JPEG, PNG, GIF, PSD, dakle, to je nešto sa čime ste se sigurno suočili, već treći put ponavljam tu rečenicu, ali to je nešto što sigurno već znate. E sad, termin piksel, kad se kaže tako, obično ljudi pomisle na kamere, jer se vrlo često koristi za takve termine, dakle, ova kamera imala ovoliko piksela, ova kamera imala ovoliko piksela. Dakle, taj termin nije rezervisan samo za ovaj grafički dizajn, može da se pominje i za računare, i za monitore, i za displeje, ali se koristi i u oblasti grafičke fotografije, štamparske industrije i tako dalje, i u mnogim drugim kontekstima, ali nas najviše zanima taj digitalni deo. Dakle, Kod rasterske fotografije nju možemo da menjamo, da modifikujemo. Dakle, mi sad sa ovom fotografijom koju vidimo ovde, mi sad njom možemo svašta da radimo. Dakle, da izmenimo boju, da je onako menjamo kako mi to želimo, jer nam upravo ova rasterska grafika to omogućava.
E sad, dakle, vrlo jednostavna za rad, možemo da je menjamo, dakle, rekao sam, intenzitet, boje, nijanse i tako dalje. Međutim, najveći problem kod ove vrste grafike jeste taj što zauzima puno memorijskog prostora. I druga najvažnija stvar jeste da ne možemo da uveličavamo ovu grafiku bez gubitka kvaliteta. Dakle, sigurno vam se desilo u radu da preuzimate neku fotografiju sa nekog sajta ili sa Google-a i potrebna vam je za neki vaš projekat koji radite i preuzeli ste, ali se na kraju ispostavilo da je ta fotografija mutna kad je uveličate. E sad, zašto je to tako? Pa to je jedna od odlika rasterske grafike, to je, ajde kažemo, jedan od nedostataka. Dakle, ajde da vratimo odmah na ovaj početak. Dakle, imamo nešto što se zove piksel, imamo nešto što se zove raster, a postoji ta treća stvar koju nismo pomenuli, koja se zove rezolucija. Dakle, rezolucija je nešto o čemu se onako možda malo govori, ljudi ne razumeju baš taj termin na najbolji mogući način. Dakle, piksel je najsitniji deo, raster je mreža, a šta je onda ta rezolucija? Dakle, rezolucija je, blago rečeno, informacija koja nam govori o tome koliko detalja, odnosno koliko tih piksela ima neka slika. Dakle, rezoluciju najčešće izračunavamo kroz ono, širina puta visina i recimo sad imamo ovdje primjer ove dve fotografije. Kao što smo već ovdje pomenuli, da kad zoomiramo ovu fotografiju, jako je slaba rezolucija, to jest mutna je fotografija, a upravo je mutna zato što je rezolucija ove fotke jako mala. Kada vratimo ovu fotografiju koju smo malo pre preskočili, dakle, vidjet ćete koliko sam ja zapravo zoomirao, dakle, bukvalno ja sam zoomirao ovaj deo fotke, što je jako dosta, ali vi ćete ovdje vidjeti da i dalje je kvalitet optimalan, dakle, nije toliko narušen kvalitet fotografije. Razlog zašto je to tako jeste upravo rezolucija same fotografije. Dakle, što je veća rezolucija, to je fotografija kvalitetnija, što je niža rezolucija, to je fotografija manje kvalitetna. I to je negde važno da razumete, jer svakodnevno radimo sa fotografijama, dakle, to je nešto što je neminovno, da i kada kažemo da neka slika ima ili visoku ili nisku rezoluciju, prosto mi samo definišemo u stvari koliko ta fotka ima piksela, odnosno koliko piksela sadrži. E sad, rekli smo, što je veća rezolucija, veći kvalitet, ali je i memorijski prostor veliki. Sad, vi verovatno nikada, kao ni ja, rijetko kad gledam koliki je memorijski prostor neke fotke, niti nam to sad nešto puno i treba, niti se time bavimo, ali postoji jedan slučaj kada treba obratiti pažnju i upravo zato i pominjemo sve ovo. Dakle, kada koristite neke fotografije koje želite da stavite na svoj web sajt, na primjer, i sad naravno vi na web sajt želite da stavite samo najbolje, dakle najbolje fotografije, svima je to negde interes i prosto ako recimo zakačimo 10 ovakvih fotografija na naš sajt, to baš i nije dobra situacija za sam taj sajt. Naravno, dobra je zbog te vizualne prezentacije gde su dobre fotografije, kvalitetne, gde je sve lepo prikazano, ali mora da se vodi računa upravo oko tog memorijskog prostora, jer što je kvalitetnija fotografija, to će i brzina očitavanja te fotografije biti sporija. Odnosno, sajtu treba više vremena da očita kvalitetnije fotografije. Naravno, ovo pominjemo na primjeru sajta, jer za potrebe društvenih mreža ni Instagram, ni TikTok, ni Facebook, dakle, nemate ograničenja u smislu memorijskog prostora gde vi kada želite da objavite neki post ili nešto gde vama Instagram kaže ova objava ima preko 5 megabajta ili gigabajta, ne može da se objavi. Dakle, to ne postoji. Zato je samo ovo pominjen kod primjer na primjeru sajtova, jer može da uspori prosto performanse samog vašeg sajta, gde će mu trebati mnogo više vremena da se očita, tako da gledajte da slika bude optimizowana. Što znači da bude negde na sredini? Ovo je niska rezolucija, dakle sve što je ispod 1000 piksele računajte niska rezolucija. Ovo je već negde i velika,
jako kvalitetno. Dakle, videli ste na onom primjeru koliko smo uvećali, izumirali i dalje tu kvalitet, što znači da ima jako puno piksela. Tako da gledajte da kada koristite fotografije za bilo koje potrebe, bilo koje potrebe da prosto bude da koristite neke optimalne fotografije sa optimalnom veličinom, to jest rezolucijom, pardon. E sad, ovo je jedan logotip koji sam radio za jednog svog klijenta i tad, to je možda među prvim klijentima sa kojima sam sarađivao i tad sam ovaj logo napravio u rasterskoj grafici. Dakle, logo sam sačuvao kao PNG format, pričat ćemo kasnije malo o formatima, šta koji znači konkretno i zašto se koristi. I ja sam tako naivno napravio ovaj logo koji super izgleda, ali sam ga sačuvao u PNG formatu i ta saradnja super prošla, ali je posle nekoliko meseci klijent zahtevao da mu pošaljem logo da bi on to mogao da ištampa. I tu se javio problem. Dakle, rasterska grafika nije pogodna za štampanje. Dakle, pričat ćemo o tome sad kad budemo pričali o vektorskoj grafici, ali zašto nije pogodna? Pa recimo, kada zoomiram ovu ivicu ovde koju prikazujem, vi ćete vidjeti piksele. Bukvalno se vide pikseli i kada bi ovakav logo ištampao, zapravo bio bi jako mutan. Dakle, recimo da želimo ovaj logo da ištampam na nekom malo većem materijalu, kao što je recimo katalog, on ovako u digitalnom obliku izgleda sasvim oštro i u redu, ali kada bi se ištampao, to bi bila jedna velika katastrofa, pogotovo što ima dosta ovih oštrih ivica i svuda bi se zapravo videli pikseli. Zato postoji nešto što se zove vektorska grafika. Šta je uopšte ta vektorska grafika? Pa vektorska grafika se zapravo bazira na tačkama i linijama koji, ajde kažemo, koji se spajaju i formiraju neki oblik. To se sad sve zasniva na nekim, ajde kažemo, matematičkim funkcijama i proračunima i raznim formulama koje nas apsolutno ne treba da zanimaju. Dakle, najpoznatiji tipovi vektorske grafike su, ajde kažemo, fontovi i logotipi. I to je nešto što se najčešće koristi u vektorskoj grafici. Dakle, kod rastera je to fotografija, kod vektora je to najčešće logotipi i različiti fontovi. Što se tiče samih programa, to je sad malo diskutabilno reći, jer onako polako počinje ta tranzicija i sve više programa, poključujući i Canvu, počinje da podržava vektorsku grafiku, ali možemo da kažemo da je najpoznatiji program definitivno Adobe Illustrator i da su ovo neki najpoznatiji formati u kojima se čuvaju vektorske grafike. E sad, idemo dalje. Ono što sigurno možda ste znali, ali to jest suočili ste se sa ovom situacijom, možda niste znali šta tada znači, to je da je karakteristika vektorske grafike je zapravo da ne zauzima puno memorijskog prostora za razliku od vektorske, od rasterske. Dakle, i zato ona i postoji. Dakle, zato mi koristimo vektorsku, zato što ne zauzima puno prostora i uveličavanje je bez gubitka kvaliteta. Dakle, ovaj logotip sad ovde, ako ja želim, mogu da ištampam na svoj zid u sobi koji je veliki, i apsolutno će sve da bude oštro, jer koliko god da povećam, zoomiram ovaj logo, on će biti oštar kao što se ovde prikazuje. Dakle, nema teorije da vi vidite neki piksel, jer u ovoj grafici pikseli ni ne postoje. Dakle, i to je glavni razlog kad vi odete da nešto štampate, bilo koji materijal, dakle, da li je to vizit karta, katalog, majica, šta god je u pitanju, i sigurno ste nekad bili u toj situaciji gde vam oni kažu pošaljite nam vektorski fajl. Dakle, šta je vektorski fajl? Pa vektorski fajl je upravo ovakva vrsta fajlova gde prosto taj dizajn, u ovom slučaju logo o kojem smo pričali, može da se uveličava bez gubitka kvaliteta do besvesti i zato je pogodan za samo štampanje. Ono što je jedna od mana kod vektorskih formata jeste da se to sastoje tih prostih tačaka i linija, pa zato ni ne možemo sad mi njih da
puno editujemo, kao recimo rastersku grafiku, da im sad tu dodajemo neke efekte, elemente, senke, razna zamućenja, šta god da nam padne na pamet, to baš i nije tako moguće. I ono što je važno da znate da se ovakva grafika koristi, rekao sam već, prilikom štampanja, kreiranja logotipa i generalno brandinga. I zato je važno da svaki put kada radite nešto sa dizajnerom, pogotovo ako se radi o logotipu, da mu uvek tražite da vam dostavi vektorski fajl. Dakle, sigurno će vam trebati kad tad da nešto sa tim radite i zato je važno da imate taj originalni fajl vektorski kod sebe. Dakle, u ovom sad ovdje što je prikazano, hoću da vam napravim jednu onako paralelu da zaokružimo čitavu ovu celinu. Dakle, ovo je jedna zvezda, neki element koji sam našao u Canvi i isti je potpuno dakle, element, a samo je sačuvan u dva različita formata. Jedan format je rasterski, to je SVG, dakle u Canvi postoji mogućnost čuvanja u SVG formatu i to je vektorski format, a drugi je rasterski i to je PNG. PNG sigurno ste upotrebljavali do sada. I kada zoomiram ovaj krak ovdje, vi ćete vidjeti jasnu razliku između njih. Dakle, kod vektorske je sve vrlo, vrlo oštro, dakle, nema nikakvih zamućenja, nema ničega, dok kod rasterske je to potpuno druga priča. I to je negde glavna, ono što mi je najvažnije da zapamtite čitav ove priče, jeste da shvatite razliku, šta je zašto, zašto se šta koristi, i da znate njihove karakteristike. Dakle, ponovit ćemo svakako na kraju, da ne ponavljamo sada, da vas ne davim sa informacijama. Mislim da sve više programa i online programa i generalno se okreće ka vektorskoj grafici i to je nešto što je dobro, među njima je svakako i Canva i to je jedan od razloga zašto recimo ranije nisam preporučivao da se kreira i logo u Canvi i tako neki visit karta, jer vi prosto niste mogli da eksportujete takve formate i da ih štampate. Vi možete da ih napravite, ali ne možete da ih ištampate jer ne postoji format u koji možete da ih sačuvate. Sada postoji i sada je to mnogo, mnogo drugačije. E sad, pomenjao sam sada ovdje SVG, PNG, JPG, dakle sve su to neki formati koji postoje u svetu grafičkog dizajna i sad postavlja se pitanje zašto postoje svi oni, zašto nema samo jedan univerzalni koji bi se koristio za sve. Pa to prosto nije moguće jer svaki od ovih formata ovde ima neke svoje prednosti, neke svoje karakteristike i neke svoje namene. Dakle, sad ćemo samo kratko da prođemo kroz njih. Vi ste sigurno već radili sa njima, samo možda niste znali šta je za šta, zapravo čemu koji služi i šta su njihove glavne prednosti. Dakle, PNG format, nećemo sad, dakle, svaki od ovih formata ima svoje puno ime, ali da vas ne davim sad sa time, nećemo time to sada pričamo. Dakle, PNG je klasičan rasterski format. I on je super za ilustracije, za tekst, za grafiku, za fotografije, dakle, recimo objave za društvene mreže, mi svi čuvamo objave u PNG formatu. Dakle, kad napravite neki post u Canvi, karusel, što god je u pitanju, vi zapravo čuvate u PNG formatu i Canva vam i preporučuje, dakle, kad eksportujete, da koristite PNG format za takve svrhe. Ono za što je ovaj format odličan jeste recimo geometrijski elementi i oštre ivice. Dakle, ako se u tom nekom vašem vizualu provlače takvi elementi, onda bi bilo super da ih čuvate u ovom formatu i nije jedini tip datoteke, ali jedan od retkih koji podržava transparentnost. Šta to znači? Recimo da kada vi uklonite pozadinu sa neke fotografije i želite tu pozadinu da sačuvate bez pozadine zapravo, vi to možete samo u PNG formatu. I to je jedna od njenih karakteristika. Dakle, transparentne pozadine, dakle pozadine, odnosno fotografije koje nemaju pozadinu iza sebe, već su onako izrezane, se čuvaju upravo u PNG formatu. Zatim, tu je JPG. On je dobar, recimo, kada se radi o fotografijama koje imaju bogatiji sadržaj. Dakle, tamo gde su jarke boje, gde onako nije jednostavna fotografija, nego je onako malo
pa prosto bogatije, kako to da kažemo, i prosto samim tim zbog toga je i mala veličina datoteke. Dakle, kod PNG i rasterskog formata je veliki memorijski prostor, a kod JPG je mali. Međutim, ono za što je on loš jeste upravo ilustracija, dakle kontra potpuna, loš je za ilustracije, za te neke geometrijska tela, dakle gde se nalaze te oštre ivice i slično, dakle nemojte nikada da čuvate u JPG formatu. Zatim imamo nešto što je vama sigurno najpoznatije, možda jeste PDF. Dakle, svi mi koristimo negde PDF i to je jedan format koji je razvijen od kompanije Adobe. Dakle, to je kompanija ono koja drži Photoshop, Illustrator i tako dalje. I taj format se najčešće koristi za dokumente. Dakle, i mi ga u suštini tako i koristimo. PDF se najčešće koristi za razne dokumente, ali mogu biti korišćeni i za slanje fotografije i nekih drugih grafičkih elemenata, kao recimo što je logo, ali, kažem, mi ga najviše koristimo kao format u kome se čuvaju određeni dokumenti. Ja sam ovde sad u zagradi stavio da je to e-book. Dakle, kad napravite neki e-book, vi nećete ga sačuvati u PNG formatu, nego u PDF-u. E sad, sam PDF ima neke svoje prednosti, a to je da se prvo lako čitava, dakle, nemate nikad problem sa njim da ga otvorite, ostaje na svakom uređaju isti, dakle, bilo da ga otvorite i preko kompjutera, laptopa, mobilnog telefona, tableta, dakle, PDF je uvek isti, zadržava isti oblik i lako se šalje i deli sa drugima. Dakle, za PDF vama ne treba specijalan neki program da bi ga vi otvorili. Dakle, kao što je recimo kod nekih drugih malo formata, recimo kod vektorskog formata AI ili PSD, vi morate da imate program Photoshop ili Illustrator da biste otvorili te formate. Kod PDF-a to nije slučaj i zato je on dobar. Dakle, PDF se, kažem, u ovom našem slučaju onako koristi, kažem, on je vektorski i može da se koristi za čuvanje, ajde kažemo, vizit karti, postera, stikera, kad štampate majice. Dakle, vi možete da to, taj svoj projekat sačuvate u PDF-u i da odnesete u štampariju i ja mislim da oni neće praviti problem i da će moći da i štampaju to što ste njima poslali. Zatim, GIF. Kako da vam objasnim? Mislim, verovatno i znate šta je GIF. On je super za animacije i slike slabije kvaliteta. Vrlo je onako jednostavan i danas je to nešto što je popularno. Ajde odmah da vam objasnim da ovaj možda neko ne zna, mada verovatno već znate. Dakle, to su, ajmo da ih objasnimo, kao kratke animacije, dakle, kao kratki videoklipovi. Dakle, to je GIF. Ja ću samo moliti da isključite mikrofon, dakle, svi koji koristite, da bismo čuli. Samo da isključimo. Ej, Gigi! Ok. Dakle, GIF je vrlo, vrlo jednostavan format. Naravno, retko ko sad pravi svoje GIF-ove, ali onako, čisto da znate o čemu se tu radi. I postoji nešto i postoje ovi poslednji formati, a to su SVG. E sad, ovo je jedan jako, jako bitan format, zato što je, prvo, to je vektorski grafički format i on je razvijen za upotrebu na webu, odnosno na internetu. Dakle, najčešće se koristi na internetu i za razliku od nekih drugih fajlova, on je pogodan za uvećanje i to bez gubitka kvaliteta. Dakle, to je ono glavna neka prednost vektorskih formata, dakle da on se uveličava koliko god hoćete bez gubitka tog kvaliteta, ne zahteva puno memorijskog prostora i prosto zato je jedan od najboljih. Dakle, kad želite nešto da štampate, recimo logotip, vi ćete to čuvati upravo u nekom od SVG formata. Naravno, sad postoje tu neki pod vrste i tako dalje, ali važno mi je da to znate i recimo
u Canvi postoji sad to da čuvate u SVG formatu, šta god, dakle, da li je to neki element, da li je to možda neki logo koji ste napravili, vizit kartice, uvek sve čuvajte u SVG formatu, jer je to vektorska grafika i moći ćete kasnije da, da to i ištampate i prosto koristite za te svrhe. I poslednji format, mislim da ne moram ni da objašnjavam, dakle imamo MP3, MP4, dakle to su formati koji se koriste za, dakle MP3 je za audio, dakle za zvuk, a MP4 je format za video i mislim da to već svi znamo. I to je, ajde kažemo, ovo je bio malo onako dosadan deo, morali smo da ga pređemo, da razumete prosto ovu neku suštinu. Ja se maksimalno potrudio da to bude jednostavno kako god je moguće, jer stvarno, mislim, velika je tema, možemo mi sad tu da pričamo još jako, jako puno o samo o tome, ali moramo dalje, tako da ovde ćemo da stanemo sa rastarskom i sa vektorskom grafikom i sa tim formatima. Dakle, to je nešto, neka, ajde kažem, osnova, neka baza koja je vama potrebna, sve ostalo je jedna vrsta nadgradnje. Dakle, ne možemo da učimo ostalo ako ovo nismo savladali, zato ćemo ovde da stanemo. E sad, boje. Dakle, boje u grafičkom dizajnu, prvo, šta su uopšte te boje? Boje su prvo sve što nas okružuje, dakle, prvo što primetimo, šta god da pogledamo, su zapravo boje. I zašto negde onako one utiču dosta i na nas i na naše raspoloženje na nekom možda nesvesnom nivou i da mi toga nismo ni svesni, i prosto kad ljudi onako kažu odo malo da prošetamo, idemo u prirodu i tako dalje, zapravo jedan od glavnih razloga zašto mi to govorimo, kao idem da se odmorim, jeste zapravo što upravo boje koje su dominantne u prirodi utiču na naše raspoloženje, a to su pre svega zelena boja koja je onako, ajde da kažemo, dosta umirujuća i opuštajuća boja. Isto tako tu je i plava boja, dakle boja neba. Naravno, ona sa sobom donosi tu neku harmoniju, mir, stabilnost, ali sad kad smo već krenuli, mi sad krećemo u jednom pravcu kojem nećemo da pričamo, dakle to je ta neka psihologija samih boja, dakle svaka boja koja postoji ima neku svoju, neke svoje, ajde da kažemo, osobenosti, osobine i karakteristike i utiče i izaziva određene emocije i raspoloženja. Ali o tome ćemo nekom drugom prilikom, sad ćemo malo drugačiju priču da uključimo. Dakle, hajmo prvo ovu priču o bojama da onako maksimalno pojednostavimo. Dakle, šta je uopšte boja? Boja je prosto zrak svetlosti koji, ajmo tako da kažemo, obasipa neki objekat ili predmet. Dakle, u ovom ovde slučaju to je ovaj kao kristal i evo je ta svetlost. E sad, deo te svetlosti se apsorbuje, odnosno upija od taj objekat, ovaj kristal, a drugi deo se reflektuje, odnosno odbija od tog objekta. E sad, upravo taj deo zraka, drugi deo zraka koji se odbija, kod nas se to manifestuje kao boja i mi to na to gledamo kao na neku boju. I sada mi sad ovde pričamo o nekom svetlu, zapravo to je sunčeva svetlost o kojoj mi pričamo i ona sunčeva svetlo zapravo sadrži sve boje. Pa čak i one koje mi možda ne možemo da vidimo, to su one ultra red, ultra crvene, ultra ljubičasti zraci, ultra crvene boje, infrared i tako dalje. Dakle, sadrži sve boje, ali mi ovde pričamo konkretno o 12 boja. Dakle, sunčeva svetlost sastoji od 12 boja i njih možemo da podelimo u tri konkretne onako celine. Prva celina jesu osnovne boje ili ti primarne. Dakle, to su crvena, žuta i plava. I iz ovih boja su izvedene sve ostale boje koje postoje. Kako? Dakle, imamo tri boje i sad, rekao sam da postoje tri celine, ovo je prva. Kako je dobijena druga celina? Pa kombinacijom ovih boja. Dakle, crvena i plava daju ljubičastu, crvena i žuta daju narandžastu i žuta i plava daju zelenu boju. I tako nastaje ova druga celina, a to su ove izvedene boje ili ti sekundarne, a to su narandžasta, zelena i ljubičasta. Dakle, kombinacijom ovih
primarnih, odnosno osnovnih boja, mi dobijemo ovu drugu. A postoji i treća celina, to su tercijarne, koje se dobiju kombinacijom prve i druge. Dakle, ove boje, kada kombinujemo sa ovim bojama, mi dobijemo treću celinu, to je kombinacijom primarnih i sekundarnih. E sad, naravno, vi ovo ništa sad ne treba da, toliko da pamtite, jer vam ne treba u praksi, ali je važno da znate da postoje 12 boja i da od ovih 12 boja zapravo nastaju sve ostale boje koje postoje. Dakle, njihovom kombinacijom, potamnjivanjem i tako dalje, nastaju sve ostale boje. I zapravo ovaj krug koji vidite zove se i Ostwaldov krug boja, ali nećemo, to je neka teorija i nećemo da pričamo o tome. Dakle, posvetljivanjem i potamnjivanjem svih ovih boja koje vidite, mi dobijamo zapravo milione drugih boja. E sad, mi ovaj krug možemo da podelimo ili presečemo ovako na dva dela i dobijamo tople i hladne boje. To je nešto što je vama sigurno već poznato, dakle, neke boje su tople, neke boje su hladnije. Dakle, tople boje su boje koje su možda malo aktivnije, koje su onako, bude više energije i utiču na emocije malo više. To je ova, dakle, leva strana, dakle, ove boje ovde. Dok imamo desnu stranu, dakle, to su hladne boje koje su onako možda dosta, ajmo da kažemo, umirujuće, mirnije, opuštajuće. E sad, rekao sam vam, na granici smo da krenemo da pričamo o bojama i onoj psihologiji boja, šta znači koja boja i tako dalje. Rekli smo da nećemo o tome sad pričati, to ćemo možda nekom drugom prilikom, jer je opširna tema i negde siguran sam da ste već negde i čitali o tome i znate, dakle, recimo zašto velike teh kompanije koriste plavu boju. Pa zato što je plava boja sigurnosti, mir, stabilnost, dakle oni upravo te kompanije žele tom porukom, da prvo tom bojom da pošalju određene poruke, da su oni zaista stabilne, da su od poverenja, da im se veruje, eto recimo to je jedan od primjera. E sad, rekao sam da postoji 12 boja, međutim treba kako da znamo kako se uopšte sve ove boje koje smo naveli imenuju. Naravno, mi sad znamo ovo je crvena, ovo je žuta, ovo je zelena, ali kad se naprave brojne milioni drugih kombinacija, prosto mora da postoji neki način kako će te boje sve da se zovu i da se imenuju. E sad, kad mi pomislimo na, naravno sad tu postoji puno nekih metoda i različitih kako se to radi i sistema kako se boje uopšte imenuju, mi ćemo sad na ovom primjeru da pomenemo samo one metode koje vama trebaju za kreiranje sadržaja za društvene mreže, jer mislim da vam je za to najpotrebnije i to su ti termini sa kojima se sigurno već suočavate. Dakle, imamo ovde Coca-Colu i njihovu prepoznatljivu boju. Dakle, kad pomislimo na kolu, mi pomislimo na crvenu boju, ali to nije bilo koja crvena boja, nije ni ona najjača crvena koju vidimo na paleti, već je, ajmo da kažemo, Coca-Cola crvena. Oni je tako zovu. Dakle, i ta boja se koristi gotovo svuda. Dakle, oni je apsolutno svuda koristi, dakle, kroz svoju ambalažu, reklamne materijale, oglašavanje, znate, oni imaju one suncobrane i frižidere, dakle, sve, apsolutno sve što je u njihovom portfoliju Coca-Colinom ima tu crvenu boju. Naravno, ovo je brend koji traje stoji nešto godina i prosto naravno da naravno da prosto njima je bilo jako, jako teško da negde tokom vremena zadrže upravo tu originalnost te boje. Dakle, naravno da tehnologija se razvijala, ekrani sa koji gledamo, dakle, prvo televizijski, pa sad i na računarima i na mobilnim telefonima su napredovali, štampa je napredovala i prosto sve to otežavalo ovom brendu da negde svoju boju održi onako konzistentnom i ispravnom tokom svih tih godina. E sad, postoji način kako se to radilo i sad ćemo da to uradimo. Dakle, postoje dve kategorije boja. Postoje prva kategorija, jeste prikaz na ekranu, a druga je štampa. Dakle, ne postoji univerzalna paleta boja i koja se koristi za sve. Dakle, i upravo iz tog razloga postoji ova kategorija boja. Dakle, postoji prikaz na ekranu koji obuhvata RGB i hex sistem imenovanja boja i postoji štampa
koja obuhvata PMS i CMIK. Mi ćemo sad samo da se fokusiramo na prikaz na ekranu, jer zapravo najviše nas ta tema interesuje. Štampu ćemo da obradimo nekom drugom prilikom, mada na mom profilu postoji post koja objašnjava detaljno ove dve metode. Dakle, nas zanima prikaz na ekranu i to su one boje koje se koriste u ovom digitalnom svetu. Dakle, koje se koriste na televiziji, na internetu, dakle sve što vidimo, sve te boje su zapravo pripadaju ovoj grupaciji, a to je prikaz na ekranu. I kažem, postoje dve metode, to su RGB i HEX. I sad ćemo njih da objasnimo. Dakle, šta je RGB, a šta je HEX? HEX je pre svega, on je recimo zastupljen u Canvi, ako koristite Canvu, onda sigurno se nekad suočili sa ovim kodovima. Dakle, šta je HEX kod? Odnosno HEX boja, ajmo to tako da kažemo. To su šestocifrene kombinacije brojeva i slova koje predstavljaju neku boju. Dakle, boja konkretno nema svoje ime, već ima svoj HEX kod. I to je važno da upamtite, jer prosto će vam trebati. Dakle, ne postoji tad konkretno ime, već postoji HEX kod određene boje. I kad želite, recimo, neku boju da koristite, vi koristite, kopirate njen HEX kod da biste je koristili. A postoji nešto što se zove RGB. RGB je skraćenica od red, green and blue, dakle crvena, zelena i plava boja, i njihova vrednost boje je izražena kroz zapravo učešće neke od ove tri boje. Dakle, imamo crvenu, zelenu i plavu. I sad, mi smo dali primjer ove Coca-Cola crvene boje i učešće crvene je 244. Učešće zelene je 0. Dakle, ovo green je 0, odnosno zelena, i imamo učešće plave, što je blue, je 0. Dakle, kod ove boje najveće je učešće crvene boje, što je logično jer je ova boja crvena. Dakle, to je važno da razumete. Dakle, RGB imamo tri pokazatelja, svaka od ovih brojeva je vezana za učešće određene boje. Dakle, da li je to crvene, zelene ili plave. Dakle, red, green and blue. I to je, mislim da je tu sve jasno, da ne moram previše da objašnjavam. Dakle, ne postoji konkretno ime, već postoje kodovi koji se koriste, i mislim da je to negde za ovaj početak sasvim dovoljno da znate. Jer ovo je zaista ogromna oblast. Mislim, sad kad bismo pričali detaljno o bojama i o psihologiji i o kombinovanju i biranju, to bi zaista bio ogroman, mogli bismo samo tome da posvetimo jedan webinar i verovatno hoćemo, ali za sada mislim da je to, jer niti imamo vremena, niti treba, niti želim da vas opterećem sa velikom količinom informacija. Dakle, samo konkretne stvari što vam trebaju, jer ne želim da vas zbunim. Toliko o bojama. E sad, mi prelazimo na tipografiju i mislim da je ovo jedna tema koja se onako baš zanemaruje i koja je, ne znam iz kog razloga i šta je tačno tu problem, ali nekako ljudi vrlo površno pridaju značaja odabiru i tipografije i fontova koje će da koriste. Zapravo, tipografija je nešto što je jako, jako bitno. Zapravo, bukvalno isto kao i boje. Dakle, bukvalno 50-50, ništa, boje nisu više značajne od same tipografije, nego jednostavno boje izazivaju više tih vizualnih senzacija kod ljudi, onda ljudi misle da su boje zapravo mnogo važnije. Zapravo uopšte nisu, jer kad pričamo o samoj tipografiji, kažem, ljudi nju zanemaruju, a ona bukvalno može, evo kao na ovom primjeru, da napravi jasnu i ozbiljnu razliku da li će taj naš dizajn da izgleda moderno i profesionalno. Sad mi je ovo otišlo dole, ali nema veze. Dakle, moderno i profesionalno, ili obično, ili amaterski. Dakle, može da potpuno onako nam popravi taj doživljaj i situaciju, a može da ga potpuno pokvari kao ova situacija ovde. E sad, šta je uopšte ta tipografija i šta ona podrazumeva? Dakle, tipografija je blago rečeno uređivanje teksta. I ona se bavi zapravo svim delovima nekog teksta. Dakle, od najjednostavnijeg karaktera do razmaka, redova i tako dalje. Dakle, šta je karakter? Karakter je jedan slog. Dakle, jedno slovo. To je jedan
karakter, da znate taj termin, dakle karakter se koriste u funkciju toga da označi jedan slog. I ono što je važno da znate kod tipografije jeste da se ona uvek podređuje onome kome je ona namenjena, zapravo čitaocima. Dakle, mi tipografiju ne biramo toliko zato što nam se sviđa neki font, nego uvek se stavljamo u ulogu osobe koje je to namenjeno, jer evo recimo ja kao korisnik dobijam zapravo, ako se stavim u perspektivu čitaoca, ja dobijam neke informacije preko nekog vizuala koje mene lično zanimaju, ali meni je važno da to bude dobro iskomunicirano, da nema tu previše teksta, da su mi glavne stvari istaknute, da postoji neka hijerarhija, da ja tačno znam gde, šta, kada gledam, da me taj prosto vizual vodi, da taj tekst nije previše sitan, da je prosto čitljiv, da ja kao osoba mogu da prosto imam jasan pregled, da ne moram da ulažem neki možda dodatni napor da bih nešto pročitao. Dakle, to je nešto što je jako bitno. Recimo, evo sad ću odmah da dam primjer, na fakultetu, kad sam učio iz nekih knjiga i skripti, bila su onako baš, u nekim skriptima su bila baš sitna slova i to je nešto što je meni mnogo smetalo. Zato što prvo stvara mi, nije mi prijatno dok čitam, jer mi je sve sitno. Naravno, oni sad žele taj tekst što više da sabiju, da što više stane, samim tim to stvara utisak mnogo, da ima tu puno teksta i da tu ima puno da se čita, što odmah meni stvara nelagodu. Prosto moram da uložim neki napor da bih pročitao, dakle ne vidi se pardon, ne vidi se sve odmah na prvu, nego zato ono moram da žmirkam da bih video šta tu piše. E, to ne bi trebalo da se radi i trebalo bi maksimalno da ta tipografija koju vi koristite bude podređena korisniku, da ne mora da ulaže dodatni napor da bi nešto pročitao. E sad, ono što je vama sigurno poznato, to je ta tema fontovi. Dakle, ja mislim, svi znamo šta su fontovi, ali nisu oni tu glavni. Postoji nešto što se zove typeface. Dakle, fontovi su nam poznati, ali ne znam koliko je typeface. Dakle, typeface je zapravo naziv nekog pisma. Dakle, to je naziv nekog pisma, a ono što je nama poznato kao font, to je dizajn tog pisma. Dakle, nije font glavna stvar. Glavna stvar je typeface, odnosno pismo koje mi koristimo. U ovom slučaju to je Montserrat. Dakle, to je jedan poznati font koji se onako dosta koristi, ali to je typeface. A font tog pisma jeste zapravo dizajn. Dakle, Montserrat Extra Bold, dakle, to je onaj debeli font, pa poluboldovan, pa običan, pa tanak, pa ultratanak i tako dalje. Dakle, fontovi su zapravo, ajde da kažemo, dizajn nekog pisma. I mislim da vam je jasna ta razlika, dakle, da to odmah razlučimo te dve stvari. E sad, evo ga jedan komšiluk i zapravo typeface se deli na 4 porodice oblika. Dakle, imamo 4 različite porodice, imamo serif, sans serif, script i display. I to oni su svi negde komšije, ali svaka ta porodica je karakteristična, onako posebna je sama za sebe i sad ćemo malo da prođemo da vidimo i po čemu je to zapravo karakteristično. Serifi. Dakle, serifi u kontekstu u kome pričamo su jedna onako tradicionalna stilska porodica i oni su onako specifični po ovim nastavcima koje vi vidite. Dakle, to su ove kvačice, ukrasi na krajevima, dakle, vidite da je bukvalno svude se to nalazi i oni su baš po tome karakteristični i zapravo svi ti ukrasi koji oni koriste se nalaze, zovu zapravo serifi i zato se čitava porodica zove tako. Dakle, to su svi oni fontovi, typeface-ovi koji koriste te neke kvačice na krajevima, ukrasne delove i tako dalje. Međutim, postoje i komšije njihove, zapravo oni su rodbina, koje se zovu sans serifi. E sad, oni su potpuno suprotni, oni su jedna onako moderna, savremena porodica, kod njih nema tog kićenja sa tih nekih ukrasa i bilo čega, dakle, oni su onako moderni i drže se prosto toga i ne eksperimentišu, ne idu u taj stilski pravac. I sad ćemo pogledamo neke od primjera. Dakle, ovo su neki poznati brendovi iz ovih porodica fontova.
I evo recimo, ovo su neki brendovi koji koriste serifne fontove u svojim logotipima. Dakle, vidite da svaki od ovih fontova ima kvačice, a ovo su sans serifni, dakle, sans serifni su onako debeli fontovi, moderni, stabilni i iz tog razloga sve više i više zapravo danas brendovi koriste upravo ovaj font jer žele i takvu poruku da pošalju. Dakle, bukvalno maltene većina tech kompanija koriste upravo sans serifne fontove. E sad, idemo na ostatak komšiluka. Tu je Skript. Dakle, to je jedna porodica koja mnogo voli da piše i oni vole eleganciju. Dakle, to su svi oni fontovi koji izgledaju kao da su napisani rukom. I ne treba, ja kažem, ne treba se previše družiti sa njima, jer jako su onako opasni iz tog razloga što vrlo lako imaju tu tendenciju da budu nečitljivi. Dakle, to je nešto što mora, na što mora da se obrati pažnja. Dakle, obično se koristi za te neke, mislim, ja preporučujem da se koristi za te neke kratke rečenice, za kratke poruke, eventualno neke citate, ako imate baš nešto da naglasite, ali konkretno za tekst, to je baš onako teško. Kad sam već pomenuo tekst, samo da se vratim, zaboravio sam da vam kažem, za ovu serifnu porodicu, ako uzmete recimo neku fizičku kopiju knjige koju imate kod sebe, dakle bilo šta što imate, pogledajte kojim je fontom pisana ta knjiga i vi ćete zapravo vidjeti da je pisana serifnim fontom. Razlog, ili recimo novine, časopisi, dakle serifni font je pogodan kod velikog teksta. Dakle, gde ima puno teksta, kao recimo što je knjiga, kao što su novine, časopisi, tu se nalaze ti serifni fontovi. Da se ja sad vratim na ovo, pošto sam zaboravio. Dakle, Skript ne preporučujem. Postoje onako, kažem, može za reč da se koristi, recimo, ako imate neki logotip koji želite da bude u pisanom fontu, neka kratka reč, ali tekstovi, blokovi tekstova, nikako. Zatim tu je display porodica i oni su onako, kako da ih sad objasnimo, onako dosta kreativni i buntovnički nastrojeni, ali nisu toliko popularni. Zapravo jesu, ali se ne koriste toliko često jer su onako vrlo čudni, neobični i u obliku možda nekih ilustracija ili je prosto typeface njihov takav da ne može da se koristi za tekst. Dakle, kao što i Skript ne može toliko da se koristi za tekst, ovi tek ne mogu, jer prosto njihov typeface je takav da nije pogodan za korišćenje na tekstu, već za samo neke reči, to je eventualno neki logo i tako dalje. I sad, ako je logotip u formi teksta, dakle word marka, onda može se koristiti. A evo sad ću vam pokažem i primjer zašto ne može. Ok, pisani font, što je kraća reč, to je bolje, dakle, što je duža reč, to je teže da se pročita, tako da imajte to na umu kada koristite, i upravo zato se ne koristi za tekst. Dakle, što ima više da se čita, to je sve teže, tako da postoje zaista neki brendovi, evo recimo Cartier, vrlo lako može da se pročita, iako koristi ovaj font, to je Skript typeface, takođe to je Wilson, Vimeo, dobro, Coca-Cola je već toliko prepoznata da možemo na kece da je čitamo, ali za recimo ovaj logotip, ovaj, treba nam malo više vremena. Znači, treba malo da se ja zagledam da bi vidio šta tu piše. Iako je to milisekunda manje više, ali prosto to je opet neki napor koji ja uložem, a koji nije dobar. I imamo, kažem, display fontove. Evo zašto takvi fontovi, takvi typeface-ovi ne mogu da se koriste zapravo za tekst, jer prosto nisu funkcionalni za te svrhe. Kažem, najčešće se koriste za logotipe, za te neke naglašavanje reči, prosto nisu upotrebljivi za... Postoje koji su upotrebljivi za tekst, za ove neke duže forme, ali suštinski ne mogu da se koriste za tekst. I evo, ovo su neki od primjera. Dakle, ono što je važno da shvatite iz čitave ove priče jeste zapravo koji font vi treba da koristite. Odnosno, ako pričamo u kontekstu biznisa, koji font je,
karakterističan, odnosno u skladu sa vašim biznisom. Dakle, imamo Vogue koji koristi serifni fond, dakle, to je onaj fond sa kukicama i to je vrlo izraženo, dakle, vidite koliko su izražene te kukice, ali prosto to njima ide, jer je Vogue stilski, jer je on, to je elegantan, to je modni časopis koji ima dugu istoriju, koji je tradicionalno i samim tim sofisticiran, i oni su zapravo takav fond i izabrali za sebe. S druge strane imamo Disney, koji je onako, vrlo onako slobodan, maštovit, i samim tim uklapa se u čitavu priču svega onoga što oni predstavljaju. FedEx, dakle, to je ono, poštarine, isporuke i šta već rade. Dakle, zašto je njihov fond upravo ovakav i zašto je ovako debeo? Pa zato što oni žele da pokažu da su pouzdani. Da, znači, zato je taj fond toliko čvrst, snažan, debeo. Zato što oni šalju te poruke, ej, mi smo pouzdani, mi smo dobri, možete da verujete u nas. I upravo iz tog razloga je takav i fond. Takođe imamo i Lego, ovo je primer za display typeface-ove, dakle, koji je onako vrlo tako zabavan, razigran, ali ovakav font ne može baš da se koristi za neke veće, za neke manje veličine kao što je recimo tekst. Takođe, ovo isto, hoću da vam pokažem razliku, dakle, koliko je font važan, a koliko ga ljudi možda... Zapravo ova slika pokazuje koliko font može da napravi razliku. Dakle, ono na što najviše treba obratiti pažnju jeste da font mora da bude u skladu sa vama, ali mora da bude i čitljiv. Dakle, to je jedan od uslova glavnih kada birate neki font. Ako ne može sa lakoćom da se pročita, dakle, džabe, ako se vama sviđa, ako je u skladu sa vama, ako ne ispunjava prosto taj uslov, ako ja moram to malo da zoomiram, prosto nemojte to da radite, recimo to je primer za ovaj font, pa možda čak i ovaj, dakle to je već onako malo upitna stvar, ne daj Bože pisani font, dakle nemojte to, imao sam klijenta na kursu, to jest učenika na kursu koji je dosta koristio pisani font i ide joj uz profil i koristi ga dugo, ali prosto, znaš, džabe ga koristiš kad ja ne mogu ništa da pročitam tu. Ne samo ja, već bilo ko, dakle, kome god da damo tu neku rečenicu koja se nalazi u vizualu, znaš, ne radi svoj posao, ne radi svoju funkciju, džabe što se uklapa, džabe sve, dakle, mora da se menja. I promenili smo. Dakle, gledajte uvek da funkcija bude ispred tog vizualnog, da to izgleda samo lepo, da i tako dalje, dakle, uvek funkcija. E sad, pošto sam vam predstavio ove četiri kategorije, želeo sam takođe i da vam negde ponudim i neke izbore što se tiče samih typeface-ova, odnosno fontova i svake od ovih porodica. Dakle, sve ove fontove možete da pronađete u Canvi i da ih koristite. Međutim, zašto sam ja ovako baš sve napisao, a ne da vi možete da vidite kako ti fontovi izgledaju? Pa to je jedan savjet koji često ovako dajem ljudima sa kojima radim, da font ne može da se bira na pamet. Dakle, prosto mora da se testira. Ja sad mogu vama da dam ovako prikaz kako ti svi ti fontovi izgledaju. Recimo, vama se svidi, ne znam, Oswald, i odmah vi njega izaberete, a da niste ga ni testirali, niste ni videli kako se ponaša, kako izgleda kada ga stavimo u funkciji naslova, kako izgleda kada ga stavimo u funkciji kratkog teksta, dugog teksta, dakle, kako izgleda kad je boldovan, kako izgleda kad je iskošen, dakle, prosto font, kao i same boje, moraju da se testiraju. Dakle, ne može ništa da se bira na pamet, da se onako odokativno, kako da kažem, ubada, već prosto mora da se testira ako želimo da izaberemo prave, u kojem god funkciji, dakle, da li je to naš branding, da li je to nešto što želimo da napravimo, dakle, ako želite da to izgleda dobro, onda gledajte da to maksimalno prostudirate, odnosno da bude studiozno izabrano, ne samo, eto, ovo mi se sviđa, ja to želim. Nije to baš uvek ispravno i upravo iz tog razloga vam preporučujem da kada birate boje, kada birate fontove, dakle šta god da je u pitanju, prosto negde testirajte i gledajte da li je to, bez obzira vi možda imate u glavi, ovo je super, ide uz mene, ali prosto gledajte da to istestirate. I polako se približavamo kraju, evo skoro sat vremena,
I gde smo bili na početku, a gde smo sada? Dakle, sada smo tek na ovom drugom koraku i samo želim da vam kroz ovaj prikaz pokažem koliko još stvari ima u dizajnu. Dakle, bez obzira, ovo je neka, ajde kažemo, neka ulaznica u sve ovo i neke osnovne stvari u kojima treba da imate u vidu. Dakle, ne morate sve ovo da znate na pamet, ne morate da znate one formate na pamet, prosto važno je samo da znate otprilike šta, zašto služi, da biste znali da ih iskoristite. Dakle, ako ne znate, onda vi nećete to ni da koristite. Ali ako imate određeno predznanje u njima, ko zna kad će vam trebati. Tako da, sve ovo što smo sad radili i pomenuli jeste zapravo jedna vrsta temelja na osnovu kojeg se gradi sve ostalo što postoji u ovoj oblasti. Dakle, ovo je samo jedan kratak početak. I negde sam planirao da napravim još jedan webinar u toku ove nedelje, sad da li će to biti četvrtak ili petak, gde bih volio da se pozabavimo pravilima i principima u dizajnu. Tu je takođe, recimo, postoji branding, pa odabir, kako se kreira taj branding. Dakle, ima puno stvari koji su nadgradnje na čitavu ovu temu, ali ovo je, recimo, jako bitno, jer ovo nije sve. Dakle, ovo je možda prvi deo čitave ove priče, ali ja sad, vi posle ovog webinara, kad biste nešto kreirali, vi biste mogli da usvojite neke stvari što se tiče tehničkog dela, ali vam to možda ne bi toliko baš pomoglo u samom procesu kreiranja, jer niste naučili neke osnovne pravile i principe. Dakle, kao što sam pomenuo u onoj prvoj definiciji kad smo počeli webinar, dakle, da ljudi koji kreiraju, grafički dizajner ili kogod, da poštujući određena pravila, oni zapravo spajaju sve one, dakle, tekst, slike, ilustracije, oblike u neku smislenu celinu, poštujući određena pravila. Dakle, postoje određena pravila i principi u dizajnu koji moraju da se poštuju i to je ta neka osnovna stvar i nešto što je jako, jako važno. Iz kog razloga? Vi kada znate pravila i principe, potpuno je nebitno gde to radi, gde kreirate. Dakle, da li je to Photoshop, da li je to Canva, da li je to Figma, da li je to Paint, PowerPoint, dakle, gde god da kreirate, vi ćete znati kako to treba da izgleda i, ajde kažemo, u 50% slučajeva ćete napraviti dobru stvar, samo poštujući određena pravila i principe. Dakle, poštovanje tih pravila i principa vas dovodi do tog dobrog rezultata. Razlog zašto ja sve ovo radim i zašto imam i kurs o Canvi i tako dalje, što postoje mnogi ljudi koji zapravo ne umeju, ne snalaze se, neću kažem ne umeju, ne snalaze se u dizajnu, jer niti imaju ovaj temelj i kad kreiraju, oni kreiraju na način improvizacije. Dakle, izmišljanje tople vode, ko zna, da vidim kako će da mi ispadne, možda je dobro, možda nije. Dakle, nema poštovanja nikakvih pravila, nema ničega, sve se svodi na improvizaciju i na izmišljanje tople vode, a to nije dobro. I upravo iz tog razloga ovo će biti tema sledećeg webinara. To je jedna onako i lekcija iz kursa koju imam, gde ima brdo primera, gde onako bukvalno samo listamo loše primere i pričamo o njima, tako da će biti onako vrlo, vrlo slikovito i nešto što će vam puno pomoći prilikom kreiranja i uopšte razumevanja samog dizajna. E sad, ajmo malo da sumiramo mi sve ovo o čemu smo pričali. Dakle, šta smo sve mi ovde radili? Razlika između vektorske i rasterske grafike. Dakle, šta je bitno da ovde shvatite? Šta je rasterska grafika? Dakle, to je bitna ona rezolucija, pikseli manje više. Mislim, bitno samo da razumete priču, ali vama je bitna najvažnija rezolucija i formati koji se tu koriste. Dakle, to su oni PNG formati. Ako želite nešto da štampate, za to nije dobra, za to je dobra vektorska, dakle, koja se koristi za takve stvari, koja se koristi za sve što postoji u webu. Mali memorijski prostor, uvek i kvalitetno, možete da povećavate kogod hoćete i nećete izgubiti na kvalitetu. Zatim formati u grafičkom dizajnu. Kažem, ne treba vi sad da znate šta koji format znači, šta koji služi. Dakle, bitno je samo da okvirno imate neku predstavu o tome šta se tu radi i zašto, čemu služi taj PNG, čemu služi taj SVG, čemu služi JPG, jer tokom kreiranja sa time radite i prosto ako znate taj deo, onda ćete znati
maksimalno da izvučete taj neki svoj projekat i da sačuvate u pravom formatu, a ne u pogrešnom. Zatim su to boje, kako se imenuju, malo smo prešli taj teorijski deo, naravno o bojama možemo još jedan webinar da napravimo i da samo o tome pričamo, jer to je baš onako velika tema. Dakle, samo smo onako zagrebali po površini, nisam vam ni pomenuo kako se biraju boje, kako se pravi paleta, to možemo nekom drugom prilikom i tu neku psihologiju boje da izaberemo, dakle, da prođemo, postoji nešto što se zove intenzitet boje, dakle nisu sve boje iste, postoje neke pastelne boje, postoje jači tonovi, šta je razlika između tona, nijansa i tako dalje, dakle to ćemo sve da prođemo neki drugi put, tipografije i vrste fontova, mislim da je to bilo onako možda malo i zanimljivo, jer, kažem, tipografiju ljudi onako malo zanemaruju, a može zapravo da napravi veliku, veliku razliku, maltene istu kao što i boje prave učine, da neki možda vizual izgleda dobro, e pa isto tako i sama tipografija i slaganje tog nekog teksta može isto to da učini. Naravno, ovo je sve obrađeno na nekih 20%, dakle tu postoje i neka pravila koje ćemo sledeći put da radimo, koje se upravo tiču i boja i fontova, dakle ovo je sve ono bukvalno grebanje po površini, ali sve ovo je zapravo neka osnova od koje sve počinje i zapravo sve što kasnije budemo radili, ako budete pratili, će biti samo nadgradnja nad ovo što smo večeras rekli, tako da prosto, znaš, najveći problem je to što ljudi dobijaju informacije iz različitih izvora, neka informacija je ova, neka je ona, a zapravo ljudi ne mogu sami sa sobom u svojoj glavi da slože tu slagalicu i da imaju neku kompletnu sliku. Dakle, kao u školi kada, evo recimo, meni matematika nikad nije išla od ruke, ali ne zato što sam glup, nego nikad se nisam trudio i nikada nisam imao tu osnovu, dakle bazu, gde su se ono, profesori stalno menjali, ja nešto nisam učio i ja bukvalno i kroz osnovni, kroz srednji, kroz faks sam se mučio sa tom matematikom, a zapravo nikada nisam imao tu bazu i tu neku osnovu. Dakle, te neke osnove nikad nisam savladao i zato meni ta matematika nikad nije išla. E, bukvalno ista priča i ovde. I to je u suštini to. Na kraju bih eto želeo da vas pozovem, s obzirom da je ostalo još 3 dana za prijavu na Canva Masterclass, da se prijavite. Ovo što smo večeras pričali je samo jedna od uvodnih lekcija koje postoje na ovom kursu. Dakle, jeste ovo kurs o kreiranju sadržaja o Canvi, ali se dosta toga bavi i okreće se dizajnu, brandingu i tim nekim osnovnim stvarima, kao što ste videli. Dakle, ovo ništa mi ovde sad konkretno nismo kreirali, više su ovo bile neke teorijske stvari, ali su jako važne da biste kasnije došli u situaciju da nešto kreirate. Dakle, ne mogu ja vas da naučim da kreirate neki sadržaj, da to izgleda lepo, da naučite da dizajnirate, ako nemate to neko teorijsko utemeljenje i da znate te neke osnovne stvari. Tako da je to ostalo još 3 dana, ako ste zainteresovani imate sve na sajtu canvamasterclass.rs ili u opisu mog profila i tamo su sve informacije. I u suštini, ljudi, to vam je to. Privodim u polak kraju, sad ću ja da vratim sve ovo. Se vidimo, se čujemo. Volio bih da, ako imate neko pitanje, da mi postavite sada, da odgovori možda. Ako nešto nije bilo jasno, slobodno pitate, volio bih malo i da se predstavite, da vas upoznam malo bolje. Jel imate neko pitanje? Ljudi, se čujemo. Ako nemate nikakvo pitanje, to je u redu. Voleo bih da polako privedemo kraju i eto, svakako, verovatno će u četvrtak i u petak biti novi webinar gde ćemo pričati upravo o pravilima i tim principima u dizajnu i onako bit će mnogo zanimljivije nego ovo. Ovo je baš onako možda bila malo teorija,
Ali svakako da ja mislim da je to čak možda i najznačajnija lekcija i ovako i na kursu i nešto. Kad to ukapirate, vi zapravo nećete imati nikakvih problema. Tako da u suštini, ako je to, pozdravljam vas. Voleo bih, ako ste zainteresovani, ako želite da popalite kamere, da se fotkamo, da nam ostane za uspomenu ovo druženje i ništa, družimo se onda u četvrtak ili petak, vidit ćemo. E, super, tu ste. Aj, sad ćemo. Ste spremni? 3, 4, sad. Ništa, ljudi, to je to. Pozdravljam vas. Sutra ujutru vam šaljem snimak. Dakle, ostaće vam ovo sve što smo pričali, da možete kasnije da pogledate, da se prisetite. I eto, ako budete gledali naknadno, da slobodno mi se javite ako imate neko pitanje, ako nešto nije bilo jasno. I ništa, čujemo se i to je to. Prijetno večer. Hvala puno, prijetno. Ćao.